specijalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge-a. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Center. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Zakorači u svit senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansu. Koja ističe tvoj jedinstven stil. I dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose. Style in makeup. Pijte bez prestanka, bez teških balona, bez PVC ambalaže, bez dopune. Vruća i hladna, čista, zdrava, najbolja i najbezbednija voda na dodir. U vašem domu, poslovnom prostoru, u vašoj kancelariji. I u vašoj čaši zdravlja. Aquanatura. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, dečiji, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box. I tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu. Uvećanje dojki sobstvenom mašću Brava Sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Prvi koncert Ane Bekute u Sava centru je rasprodat. Opraštam ti, Zlatiborske zore. Drugi je zakazan za 26. oktobar. Tradicija se nastavlja uz provod za pamćenje.
Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme tu su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Sad ovo spadimo, oko proširenih vena smo se naslušali i Daško nam je dao sve lepe savete. U tom smislu neke stvari nismo ni čačnuli, ali sada je tu gospodin Zmago Jelinčić, plemeniti, koji nama stiže iz Ljubljane, direktno ovde. Mi se često čujemo ili kontaktu smo, pa onda se dogovaramo kada možemo da imamo to gostovanje, to druženje. Meni je ovo pre svega druženje. Tako. Pa ja isto mislim, ja isto mislim. Nikad bi ovi naši političari ovako ko nas dvojica. Ma, to je nemoguće, nemoguće. Kad sam gledao ovog Cerara jučer i Vučića, Šta im fali? Ma nije baš to, pa mnogo im fali. Da progutam kafu, a da se ne zagrcne. Dobro, ovako. Ajde da malo gledamo i samo da vidim gde mi je spisak, ja se izvinjam, evo ga ovde. Ajmo sad ovako našu režu da zamolimo mi odmah da vidimo jedan kraći intervju od minut i po sa upravo gospodinom Mirom Cerarom koji je dao neposredno pošto je došao u Beograd, pa predlažem da to bude broj 4 za našu režu i da to pogledamo i poslušamo. Najpre da kažem da sam veoma srećan što sam u Srbiji. Beograd napreduje i taj napredak se vidi iz godine u godinu. Raduje me što je Srbija postala faktor stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana i mislim da ste odabrali dobar put za svoj razvoj. Znam da nije jednostavno i da zemlja nije ravnomerno razvijena. Mislim da napredujete ekonomski, da ste stabilizovali finansijsku situaciju i da ste ozbiljan politički faktor. Različiti globalni strateški interesi se ukrštaju na teritoriji Srbije i to je dodatni izazov vašoj vladi. Može li Slovenija sa svojim iskustvom u odnosima sa Hrvatskom u vreme kada je Hrvatska se priključivala Evropskoj uniji, može li da pomogne da ti regionalni sporovi ne budu prepreka? Mi smo videli da je Hrvatska tokom ove godine zapravo na neki način usporavala otvaranje poglavlja. Ja, to ni evropski pristup, to kad je storila Hrvaška, jes upam... To nije bio dobar pristup i nadam se da će Hrvatska sada biti konstruktivna. To je također dobar primjer jer smo mi i Hrvatska u direktnim razgovorima sami rešili međudržavne probleme. Nadam se da Hrvatska neće ponoviti takav pristup. Još nešto, svi treba da razumemo da naše države imaju različite interese i da nije uvek moguće uskladiti te različite interese, ali da se moraju poštovati međunarodno pravo i pravila Evropske unije. Za to se Slovenija zalaže i mi smo probleme rešili međunarodnom arbitražom koja je dala neke odgovore. Postoje neka nerešena pitanja u regionu i svi treba da uz pomoć Evropske unije damo dobar primer kako se ti problemi rešavaju na civilizovan način. Siguran sam da će druge zemlje Zapadnog Balkana, pre svega Srbija, podržati takav način otklanjanja međusobnih nesporazuma. To je jedini način da zemlje koje imaju zajedničku istoriju konstruktivno krenu napred i reše sporove. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam za povabilo. Ja. Hvala lijepo. Dobro, sada smo čuli ovo kraći intervju sa gospodinom Mirom Cerarom, a tvoj komentar je? Pa, ovo što je Cerar pričao, u stvari to je glupost. Jer Hrvati će raditi sve da Srbija ne uđe u Evropsku uniju. Ja znam kako su Hrvati nas sputavali. Nismo mi njih, nego su oni nas zajebavali, a pogotovo u vezi ovog, kako kažu kod nas, arbitražnog sporazuma. Makar to ne može biti arbitražni sporazum, može da bude samo sporazum o arbitraži. Hrvati se ne drže nikakvog dogovora, to se zna. To je još iz istorije poznato. Naprimjer, ona njihova pakta konventa za koju kaže da su stvorili neki ugovor između Mađara i Hrvata 1102. godine, to je falsifikat iz 15. stoljeća. To znaju svi istoričari
u svetu, osim u Hrvatskoj i u Sloveniji, jer mi se uvlačimo Hrvatima u dupe, to je poznato. I velika je šteta. Maštrije jesu naši budali. To u stvari dolazi još iz 1918. godine, kad umjesto da napravimo sobstvenu zemlju, to je bila država Slovenaca, Hrvata i Srba, onog dijela koji je bio u Austro-Ugarskoj, u austrijskom delu te teritorije, mi smo bili gurnuti da našu državotvornost koju smo mi imali, a Hrvati ne, da stavimo u Zagreb, jer je to na tome je radio i Vatikan i Nijemci. Zato da naprave sa Hrvatima zajedno jaki bedem protiv pravoslavlja srpskog kojeg su se plašili. I tako je došlo do toga. Hrvati nikad nisu bili svoja zemlja, nego su bili integralni deo Mađarske i ništa drugo. I u Prvom svjetskom ratu oni su bili ratni plen Srbije, ništa drugo. Srbija je bila na strani Antante, pobedila je i to je bio ratni plen. A Hrvati poslije Drugog svjetskog rata zaboravilo se sve što su radili ustaši Hrvatski i nekako im je Tito dozvolio da se to nekako gurne na stranu. U Hrvatskoj nije bilo denacifikacije, nego i ustaše još uvijek. Niko nije bio u stvari izveden pred sud, osim što su poubijali one što su bili u Jasenovcu. To one su sad iskopali, to su bili ubijeni u Sloveniji. Ubila ih je, ja mislim, 7. dalmatinska brigada pod vodstvom Savke Dapčević-Kučar i strpali su ih u neki rov. Ali to su bili koljaši i njihove porodice. Isto što su oni radili sa ljudima u Jasenovcu, to su napravili posle tim ljudima. Vratili su im milo za drago. Kako se to kaže? Da, a ovo Hrvati će vas putavati. Oni neće dozvoliti, makar je za vas to dobro. Nemojte ulaziti u Europsku uniju, ma nemojte. Mislim, vidite kako nas udara Europska unija. Sad su pripremili gospoda, birokratska gospoda u Briselu, pripremila je neke dogovore sa Amerikancima i sa Kanadom. Šta stoji iza toga? Da će u malim zemljama, kao što je Slovenija, pa i Srbija i tako dalje, ako Srbija uđe, polako će strane kompanije preuzeti inicijativu i gurati svoje interese u tu zemlju. Ako ta zemlja neće primiti, ili neka firma u toj zemlji neće primiti uslove od tih kanadskih i američkih firmi, ove firme će moći tužiti državu da im plati odštetu. A to ne može raditi na domaćem sudu, nego će napraviti neke arbitražne sudove gdje će staviti svoje ljude i tako će uvijek ćemo izgubiti. A to vi naše budale u Sloveniji to podržavaju. Samo je Valonski parlament rekao ne dolazi u obzir i hvala za to. Mislim, teško je. A pogotovo, mislim, imali ste, ako bi već htjeli da uđete u Europsku uniju, imali ste ovog Kacina. Šta je radio Kacin? Sve protiv Srbije. Sve protiv Srbije. Pa vidite, a što? Pa, opet što? Ma žena mu je Crnogorka i... Kacinova, da. Možda i to. A šta je sad sa njim? Gdje je on sad nestao? On je sad predstavnik u NATO paktu u Briselu, Slovenije. Mislim, to je... Mislim, ova naša politička situacija... Tako da politička situacija... je vojna sila. Ma kakva vojna sila, kakva. Dobro. Napravili su, sad su jednu glupost napravili. Slali su 30 naših vojnika na neke manevre tamo gore u baltijske zemlje. Kao manevri, a plašili su se da bi Rusi nešto, pa ovako. A ovi naši uljubljani ne razumeju da, pogotovo ako pobedi ona gadura Clintonica, da će ona zakuvati rat u Ukrajini 100%. I šta će biti? Ove snage vojne će biti prebačene u Ukrajinu i znači Slovenija će biti u ratu sa Rusijom. Što nije dobro. Što ne da nije dobro, nego je prvo glupo sa političke strane, sa vojne strane i sa mentalne strane. Jer mi smo Sloveni,
istog roda. Mislim, strašno. A to ovi naši ne razumeju ništa. I baš ih briga. Šta ne radi sad kad su tu? Oni sad moraju poštovati neka pravila. Pa kakva pravila? Pa ta pravila. Pa pravila su da se ih pridržavaju mali, sitni. A oni veliki imaju sobstvena pravila. A to su pravila meni sve, tebi ništa. Prema najnovim anketama, upravo pomenuta Hillary Clinton, nažalost, na njenu sreću, vodi u odnosu na protiv kandidata iz tabora republikanaca sa 12% razlike. U izbornom štabu Donalda Trumpa poručuju da znaju da mogu da pobede, ali da su svesni i ove prednosti Hillary Clinton. Kako sada ti vidiš to, evo, 9. tu, 8. 9. tu su izbori već. Da. Takozvani demokrate rade sve da bi pobedili. Prljava je kampanja. Izuzetno prljava. A, na primjer, Štos. Trumpu govore, jau, što je on pokvaren čovjek, jer je jednom, ovako, muški razgovori, pa kaže, ja sam vatao ovu, pa vatao onu. To je strašno. A što je Clinton, muž od ove Clintonice, u stvari silovao žene, to je sve u redu. A još kažu za Trumpa da je zarađivao lovu. Zarađivao je u skladu sa zakonom. A šta je Clintonica radila? Uzimala je lovo i od Arapina, i od svih mogućih terorističkih organizacija, od Saudijske Arabije i tako to. Mislim, to je to. Ko će da pobedi? Ja bi, daj Bog da pobedi Trump. Ali plašim se da će Clintonica i onda će, ona je jako bolesna i ja mislim da će napraviti tako da će onda neko vreme će biti kao predsjednica pa će onda da prepusti mjesto onom drugom iza nje. Podpredsjedniku, to je onaj što ga je ona ispljuvala u početku jer je bio njen oponent i plašim se da će to biti ovako. To nije dobro. To nikako nije dobro jer imat ćemo rata. Jer Clintonica je, ja mislim, bolesna je jako kako izgleda i kako pričaju zapadni mediji. Neki zapadni mediji jer to je cenzura je opasna. Ali, hvala Bogu, ima jedna televizija, to je RT, Russia Today, koja govori i pokaže fakte. Ne ono rekla kazala, nego ovako se govori, ovako je istina. I to je ovako njoj, baš je briga šta će da bude sa populacijom, sa svetom, čak i sa Amerikom, samo da ona izgura ono što mora. Znači, mora da pokrene neki rat da bi Amerika se izvukla iz velikih privrednih govana. Jer jedino vojna industrija spašava Ameriku da je drži iznad vode. Rusi i Kinezi imaju otprilike 51% američkih državnih akcija. Znači, mogu oni odmah zup da srozaju Ameriku. Ja, tu je bio Trump jako pametan. Je rekao, ja bi razgovarao sa Putinom. To je rekao, da. To samo pametan čovjek može da kaže. A Clintonica govori šta sve je Putin. Ma daj, kad bi ona baba imala toliku pamet koju ima Putin, bila bi trostruki Nobelovac. Neko se javlja, gospodine Jelinčiću, da čujemo ko. Halo. Dobar dan, halo. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Da, zovem okolina Mačve, u stvari iz Mačve, nije bitno sad koje selo. Uh-huh. Želim da pozdravim dotičnog gospodina, izvinjam se, to ne znam sad trenutno ime i prezime, razumeš, nije to bitno. Razumeš, i potpuno se slažem sa njim. U potpunosti se slažem, na primjer, da je Evropska unija, NATO, MMF, Amerika, to su najveći neprijatelji balkanskih ovih naših državica i ovo. Ono. To se slažem. Slažem se i za Trumpa da bi bilo bolje da pobedi Trump. I imam jedan sam predlog. Lepo bi bilo da dotični gospodin dođe u Beograd i preuzme premijersku ulogu. Koji gospodin? Ovaj ovdje? Da, ovaj ovdje gospodin. Zmago Jelinčić? Da. Evo, sad ću ga pitamo, jel hoće? Pa hvala na ponudi, to mi je velika čast da tako razmišljate. I
nažalost, ne mogu. Nisam srpski državljanin, nemam biračko pravo u Srbiji, ali ja mislim da bi mnogo stvari napravio na drugi način i na bolji način. Ja, da se mene pita, ja bi se vezao na Rusiju. Jako bi se vezao na Rusiju, jer Rusi izuzetno pametno rade. Zna se sad kako su lepo ono direktno zajebali Amerikance kad su napravili onaj njihov dogovor sa Erdoganom. To je genijalan potez. Genijalan potez. A ne zna se ni to da je Amerika pripremala i da smakne Erdogana. Jeste. A nije im uspjelo. I onaj... Kažu, 15 minuta je bilo u igri. Da. I još onaj avion što su kao Turci srušili. To je bilo sve po komandi Amerikanaca. Zbog toga je šef one vojne baze morao odmah da pakuje Amerikanac. Odmah da pakuje. I zbog toga su zamenili i mnoštvo onih oficira i tako dalje. Ali to se kod nas se to ne zna, jer ja mislim kod nas ne sme o tome da se govori. Ne sme a nije vjerojatno da postoji ta medijska blokada? Pa kako ne, kako ne. Ma. I kod vas i kod nas. Svuda, jel? Ma da. Vidite, na primjer ja... Čekajte, gospodine Jelinčiću, pa čekajte, ma kakva crna blokada. Evo ovo što pišu novine. Ustaši i šiptari spremaju napad na sever Kosova. Putinovi obavještajci upozorili Srbiju. Vučić juče, to ćemo malo kasnije da vidimo. Sam vas bilo špijuni. To su neki naši odavde koji su davali otkucavaju. Kreške. Da, otkucavaju. Tako to je. Izdajnice. U nekim parkovima, kaže, nešto se preslačili, maskirali, ali su ih ovi snimili, ulovili. Aha. Pa to. A nema šta kaže danas. Nikola Petrović odlazi sa mesta direktora MS. Šta god to značilo. Da, i da vidimo šta kaže još naša štampa. Čelnik iz MUP-a odavao tajne strancima i to je juče Vučić javno izašao i održao tu konferenciju za novinare gdje je to sve obelodanio. Pa to je posle dosta dugog vremena da se kaže da ima nekih špijuna kod vas i ljudi koji rade za inostrane službe. Pa vi imate mnoštvo nekih takozvanih ovih nevladinih organizacija koji rade po naručbini i za lovu. Pa ima ih kod nas, ima ih kod nas. Ali na primjer šta je zanimljivo, ne znam. Ima stotine vjerovatno koliko ti nevladinih. Ima ih mnogo. Zanimljivo je to na primjer kod vas, vi ste primili ovog Soroša. Gdje smo ga primili? Pa bio je u Srbiji, koliko ja znam. Koliko ja znam, bio je u Srbiji. Lele. I u Sloveniji čak mu je Kučan dodelio najviše državno odlikovanje. Zaslužio. A to je čovjek koji uništava Balkan. A lepo kad je htio da uđe u Mađarsku, Orban je rekao ne, nema pravo, doviđenja. Svog čovjeka. Pakuj. A to je u stvari mađarski židov. Tako je. Sada vi, izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Beograda i pozdravljam gospodina Zmaga. Dobrodošao i hvala. Svaki put dobrodošao. Državljanstvo možete da dobijete sigurno. Sigurno. Nije pitao. Ali ja hoću da postavim pitanje. Da. Kako je doseo iz Hrvatske američki ambasador baš u Beograd? Ovo je Scott. Drugo, šta je radio francuski helikopter na Malti za let u Misuratu? Odakle odjednom Francuzi tamo, oni su držali Tunis. Drugo, Slovenija, kažemo Slovenci. Srbija, postali smo Srbijanci, a ne Srbi. A kako ćemo da zovemo Hrvate? Hrvaćani ili kako? Eto, dobrodošli u Srbiju i svaki put dobrodošli. Hvala. Izgleda da mi moramo da dubimo na glavi da bi nas prestali više da jašu. Hvala vama puno na uključenju. Drago mi je da ste se zvali i drago mi je što ste ovo rekli, što ste rekli. Naravno, svako ima pravo na sobstveno mišljenje, tako i naš gost. Da. Ima svoje sobstveno mišljenje, svoje razmišljenja, pa, Boga mi, iskusan čovjek, iskusan diplomata. Pa da čujemo još malo, da osvrt na ove komentare.
Da, ovaj Amerikanac što je došao iz Zagreba u Beograd, to je zbog toga da si popuni znanje o balkanskoj regiji. Mislim, to je... Kaj? Američki diplomate ne idu gdje bi oni htjeli, nego gdje ih se šalje i sa tačnom zadaćom šta treba tamo da rade, šta da ispitaju, na koga se navežu i tako to. Ja po mom mišljenju, došao je vamo zbog nekih kontakata koje treba da stvori u relaciji Hrvatska-Srbija. Jer vi imate ovu televizijsku mrežu N1 koja pokriva regiju. Znači, u ovoj regiji je Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, mislim Makedonija isto i Makedonija, tako to. Znači, zna se šta bi trebalo da bude po američkim principima. Oni rade na tome i polako se uvlače u sve pozicije, tako da guraju, na svaki način guraju ruski uticaj iz Srbije. A to, nemojte to dozvoliti. Pričamo o mekoj moći. Kako? Meka moć. Tako je, postoji ta... Meka moć. Šta je meka moć? Pa to vas pitam. Meka moć je ono što bi htio da je drmnem, a ne mogu jer je mek. To je to. Na način Zvaga Jeleničića. Ali ovako, sada ćemo da pogledamo šta je naš premijer izjavio kada je razmjena sa Slovenijom u pitanju. Vrlo interesantna priča. Vrti se tu neka cifra od milijardu evra, ali da pogledamo broj 5. Ja želim da iskoristim priliku, pošto je Miro iskoristio slobodan termin na našim televizijama da reklamira slovenačke turističke objekte. Ja želim da pozovem sve Slovence da dođu u Srbiju, da dođu u Srbiju uvek, a posebno da dođu za novogodišnje praznike i za ovu redovnu novogodinu i za srpsku novogodinu, jer kako saznajem, bit će spektakularno organizovane i gde drugo tako dobro mogu da se provedu. A mi ćemo se postaramo zajednički da investitora bude što više, ali Slovenci, dobrodošli u Srbiju, dođite ovde da potrošite što je moguće više para ili ćete više da dobijete ovde za potrošene pare nego bilo gde drugo u Evropi. Lepo da potrošite vaše pare kod nas, a mi ćemo da vratimo. Pa ja sam tu. Ne treba da mi se vrati. Ja ovdje uživam, meni je tu lepo. Ja dođem da napunim baterije i tako to. Pa, hvala gospodine Vučiću što ste me ponovo zvali da još doći ću ponovo mnogo puta. Ovdje. Da, apsolutno. I tu, a i u Srbiju. Ali se priča o toj robnoj razmjeni na nivou milijardu evra uskoro. Tu smo negde. To je dobra već cifra, jel? Pa cifra je lepa i dosta je ovih naših firmi koje zapošljavaju vaše radnike. Ja mislim oko 25.000 radnika radi u slovenskim firmama tu u Srbiji. A šteta je što je mnogo tih resursa došlo u ruke Hrvata, jer kad je onaj naš onaj baučar, da ne kažem šta da mu... Polako. On prodao ovaj Kulinska firmu, mnogo srpskih proizvoda i firmi išlo je uz to. Znači, Hrvati preuzimaju poziciju i u Sloveniji i u Srbiji. Toga treba da se plašite. A ja mislim šta bi trebalo kod vas, da se otvori neka ovaj istorijska pitanja. Istorijska pitanja, Baranje, na primjer, kako to, pa onda posle Prvog svjetskog rata, ono kako se to pravila neka država, zašto tako, zašto onako, pa onda i onda posle Drugog svjetskog rata. Zašto su neki dobijali, a neki smo gubili? To je pitanje koje treba otvoriti. Ne da napravimo neki rat, to je glupost, nego da se barem da se zna istina, da se pišu knjige, da se rade neki šta je kongresi o tome i da se u stvari zna šta je istina, šta nije istina. Sada ćete vi, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Halo. Izvolite. Svetlana iz Zemuna. Svetlana, kako ste vi? Pa odlično, evo, kad ovakvog gosta dovedete, uživam. Hvala, neću hvala da ponavljam ono sve što su moje drugarice, prijateljice rekle. Mislim, da ne gubimo vreme.
Toliko uživam slušajući istinu, uputstva, smernice. Daj Bože da nam to nešto pomogne, da se otrezne i ovi naši i da krenemo u ono što je naše. Jel' tako? Ne samo televizija naša, nego ovo sad što je rekao na kraju ovaj gost, brate, da zašto ne raščišćavamo, ćutimo i za Baranju, i za ovo, i za ono, sve. Sve smo prepustili radi neke Evrope, Bože me sačuvaj. Znate kako, neću ništa da kažem. U stvari, vi ste sve rekli, tu je naš Zmago i on će da kaže šta misli. Uživam, pozdravljam ga i da nam što češće dođe, jer mi nemamo prilike uopšte da tako nešto čujemo. Ali, draga gospođo, sad ću da vas posvađam sa Zmagom. Ne, možete. Hoću, drpili su nam ajvar. Uzeli su brend ajvar i stavili da je slovenački ajvar. Jel pravite vi ajvar? Pa što da ne... Pa ne... Pa šta? Sad ćemo da se posuđemo. Neka je, ali ako ga samo prepakuju, to ne valja. Ne. Mnogo, ovo je daleko sežni potez. Gospođo, jeste pravili ajvar ove zime? Pobeže mi, gospođa, kad smo došli... Ne, nisam pobegla, tu sam. Pa jeste pravili ajvar? Pa normalno. Pa to, je ljudskost. Malo ljudskost onako. Pa rekao sam, pravila sam ajvar. Pa neko rekao, je ljudskost. Pa normalno, ja sam sa juga, ja iz Pirota, ja volim ljutu papriku. To. Šalim se samo, verujte mi, samo se šalim. Ali da se neke stvari tu događaju se, naravno da svi osjećamo neku vrstu, barem ja, evo iskreno kažem, neku vrstu nostalgije. Ali, Bože zdravlja, hvala vam puno na javljanju, u svakom slučaju. Problem, šta je problem? Problem je i kod nas u Sloveniji. Ljudi ne slušaju, televizija ne donosi istinu, nego ono što vlast zahtjeva. A koliko vidim, donekle je to i kod vas. I kod vas je. Naprimjer, ne znam, ljudi su ko ovce. Ne razmišljaju i može da ih povuče za, da ne kažem za što, ne? Reći ću za jezik, ajde za jezik. Za jezik, gornji i donji jezik. Da, mislim, i glasaju za onog koji u posljednje vreme govori laže šta će sve da napravi. Ajde ovako, da posmemo malo Srbiju iz jednog malo, da kažem realnijeg ugla. Dakle, uvek smo se nalazili na tom raskršću i u sudaru tih svetova, od Osmanijskog carstva, zapada sada, istoka sada, naravno. I tu smo se uvek na našem nekom raspeću, na nekom krzu. Ovi su vukli ovamo, oni su vukli onamo. Ovde, odavde stižu ove ucene. Ako to uradiš tako, onda gubiš prijatelje s druge strane, mislim na Rusiju, itd. Naš premijer pokušava, ako ja to gledam kao običan posmatrač građanin ove zemlje, nekako da izbalansira, da zadržimo tu neku vrstu neutralnosti u svakom smislu. Juče sam slušao te ekspoze, odnosno to obraćanje kada je pres konferencija bila povodom ovih kriminalaca koji su pokrali dokumentaciju pa dali stranim agenturama, ali sad ćemo to pogledati, ali hoću da kažem, čini mi se, ajde i vas da čujem, gospodine, odnosno tebe da čujem, mislim da ti, da li i kako je tvoje mišljenje u tom smislu? Teško je, verovatno, sada to izbalansirati, tu su i otvorene neke pretnje, ali predlažem da prvo čujemo premijera Vučića, šta je on to izjavio, pa da možemo da nam to posluži kao dobar šlagvort za nastavak priče. Tu je i ta Crna Gora i izbori Đukanovića i tako dalje, sve je tu. Ajmo da pogledamo broj 3. Reportažicu, jednu kratku, malu, ali poslužit će nam kao... Ranih obaveštenih službi sa istoka i zapada u Srbiji otkriveno je dejstvo i određenog broja pojedinaca iz sistema Srbije koji rade za njih, a protiv interesa naše države. Sve što mi radimo u kriminalističkoj policiji, oni dobiju na... Kako se zove na onome flešu? Sve što radimo dobiju. Sve koga mi pratimo, koga mi slušamo u skladu sa zakonom, sve što mi radimo kao država, koje kriminalce gonimo, koga gonimo, sve dobiju. Šta ćete gore protiv vaše države neko da uradi? A koje službe? Pa, moćne, veoma moćne. Smejali biste nam se, bre, gledalo bi kao u Špegeljevom filmu da vam pokazujem gde ih i kako hvatamo.
Sramota me od njih. Imam, kako to klinci kažu, transfer blama s njih na sebe kad ih gledam kako se u haustorima preslače, pa kapuljače skidaju, pa onda odela navlače, pa se po parkovima sastaju i tako dalje. Premijer ne otkriva o kojim stranim službama je reč, međutim zna se kojim je i zemlje pomagao. Visoki funkcioner. A da li je neko uhapšen? Upravo se vodi postupak. Što znači da imamo svu istinu. Pitanje je samo da li će tužilac da proceni da je predmet pritvorski ili ne. Dokazi postoje u drugom slučaju. Na teritoriji Srbije pripremane su nelegalne aktivnosti u Crnoj Gori. Pojedinci su privedeni, a državni organi tvrdi dobili su direktna priznanja. Ta lica koja razume se nikakve veze sa državom Srbijom nemaju, za koje mogu da kažem da u celom predmetu postoji element inostranosti. I ono što mogu da kažem, došli smo do nepobitnih dokaza da su određena lica, i to svakako nisu radili ovi koji su dole uhapšeni, to nisam u stanju ni da komentarišem, određena lica koja su pratila putanju kretanja predsednika vlade Crne Gore na dnevnom nivou, u svakom sekundu, i obaveštavali druga lica koje su po tim instrukcijama trebalo da postupe. Imamo čvrste materijalne dokaze, čak i pare. 125.000 evra smo uzeli. Sa ovim su upoznati nadležni iz Crne Gore. U slučaj tvrdi nisu upleteni niti političari iz Srbije, ni iz Crne Gore. Najavio je da će u narednom periodu moći da se vidi da će Srbija, bez obzira na cenu koju će lično platiti on i verovatno drugi iz službe bezbednosti, procesuirati druge koji misle da je dozvoljeno da daju operativne podatke službenicima stranih ambasada. Ajde. Pa to da su strane ambasade dobijale podatke, to je već stara priča. A još je nešto, da kažem, direktan primjer kako su strane službe sputavale objavljivanje nekih podataka. Kad smo sa gospodinom Šešeljem potpisivali ugovor o međupartijskoj saradnji, bili su na toj novinarskoj konferenciji, bilo je stranih novinara, bilo je televizija, sve moguće. Ali su strane ambasade zabranile čak i srpskim medijima da objave nešto. To niko nije objavio. Samo mi ovdje. Samo, baš tako. I zašto i kako? A to je taj isti krug koji pokušava u Srbiji da vodi sopstvenu politiku pored državne politike. A hvala Bogu što ste ih uvatili ove. Mislim, a to ide još uz one nevladine organizacije. Zašto je Putin rekao zabrana ovih nevladinih organizacija i nema bilo ko dobija lovo iz inostranstva, tretira se ko izdajnik zemlje. Tako i treba. Šta ima neko da finansira nekoga unutar zemlje, sopstvene da pravi pizdarije, da traži, da špionira i da nosi podatke van. Ja ne znam, ja ne razumem ni to kako je moguće u Srbiji da surađujete sa Amerikom tako otvoreno i tako prijateljski. Pa bombardovali su vas. Clinton vas je bombardovao. A ako čitate romane od onog Wyatt Earpa, vidite da je u tim romanima neka banda koja je bila Clintonova banda. Da se seti toga. Pa to je istina, ne? Ja ne znam kako je to moguće. I sad Clintonica da bude predsjednica te iste kohorte, pa da vas ponovo bombarduju ili šta? Pa da ponovo otvorite vrata Amerima pa da kažete ej, pa nismo mi ovakvi unakvi. Svako, pomerili su se s mesta. Dosta bombardovanja bilo za jedan život ljudski. Previše, ne da dosta, previše. A šta su, na primjer, ovi naši, pa i naši političari, koliko dugo je potrajalo da dođe Cerar u Srbiju? Čekajte. Lepo. Dakle, ovo je mnogo važno. Imamo nerazrešene neke sporove, suštastvene, da, ključne. Kaže, Srbija i Slovenija, čitam, dakle, da više nemaju otvorenih pitanja. To je dobra vest. A loša vest. Vi ste nama zadržali 15 automobila. 15, pa čitao sam danas. Titovi. I sad Srbija kaže, dajte vi nama o toj sukcesiji, hoćemo mi naše kola. Ali, a vi ne date, jel date? Titova ne damo. Zašto ne date Titova kola? Pa Titova kola su bila Titova kola. Titova kola su naša kola. Znači,
A zašto ne zahtevate od Hrvata da vrate Jadransko more? Kome? Pa i vama, i Srbima. Pa, to je bilo, pa bilo je jugoslovensko. Pa što nam ne daju? A, pa pitajte ih. A koji deo? Pa, odlučite. Kako? Ja mislim Dubrovnik i tamo. Tamo je nekad bilo srpsko. To nije loše, to nije loše. Pa to je bilo nekad srpsko. To neko Dubrovnik pa malo... Pa, e. Mm. E, što ne bi. I trebali bi Crnogorci da kažu, ne, zašto Prevlaka? Kakva Prevlaka? Nek pogledaju karte. Neka... A ja? Ja na Oštrom. A je, e vidiš, ja sam služio u Dubrovniku. Koliko ima Prevlaka? 100 metara, nema više. Pa nema mnogo, nema mnogo. Ali granica je nekad bila mnogo više prema gore. Mnogo više. Imam dokumente. Je tako? Je tako. I koji deo da tu mi sad... Pa ne znam, dogovorite se. Kažite. S kim da se dogovorite? Kažite i onda kažite zašto po sredi Dunava. Dunav ide tamo vamo. Otvorite pitanja istorije. Pogledajte stare karte. Neće da nadaju Hrvati Dubrovnik. Nije to da daju, nego otvorite pitanje. Ne, može to bez neka rata, istorija znako, to. Pa znate i sami. Ma neka, a ne date kola, istorijski, nek se to napravi. A ova pa kola? Da mogu? Pa to su bile Titova kola, pa i Tito je bio naš. Pa i naš. Pa dajte nam dva automobila. Pa imate vi skupštinu ovdje koju ti dajte izgledio. Nam, koliko to, 15 imate vozila? Imate Beli dvor. Vi ste dva put manje, tri put, koliko ste puta manje od nas te, po pa, teritoriji? Par puta. Par puta. Dajte vi nama onda 10 vozila, a vama 5. Pa to je moja posljednja ponuda. Pa ja ne dam više ni jedan. Ja menjam tri kola za Beli dvor. Ups, zašto tako? Pa, što ne bi. Tako se vode, tako mi se vodimo. Pa tako, to je prijateljski, pa na to bi pa to bi trebalo. Ajde sad ovako iskreno, mi se malo šalimo naravno, ali da li se ovakvi razgovori na tom nivou vode kada se dele upravo takve stvari kada se priča o teritorijama? Da, radi se na taj način samo ako je u pitanju sa jedne strane slovenačka strana, oni uvek kažu da. Ajde, ne, a mi ne. Da. A sam ja dobar kao predsjednik sobstvene zemlje? Je, apsolutno. Samo trebaš... Lupam pesnicu, ups, lupam, malo slabiji. Da. Samo ti treba da to razgovaraš sa Hrvatima. Mi nemamo granicu. A vi ste, ja sam učio slovenačke 3 godine. Samo mi fali ta praksa. Da, vidiš. Malo da... Što? U neku dođe, birtiju da. Treba da idemo. Ne birtiju, brate. Zašto ne bi bio ateše za kulturu? Ili barem pomoćnik ateše za... Pa da nešto pričam samo sa... E, to je najlepše. Pomoćnika... Baš te briga. Da, baš te tu briga. Si. Sediš, ništa ne radiš, tu je, i tamo zucneš neku red. Ideja naših ljudi. Treba da izgledaš izuzetno pametno, cvikere već imaš, to je obavezno. Da. Čak mi je otpalo ovo jedno od napora. Nije bitno, to je profesorski. Ako ste tu i ako želite sad da uđete u ovu priču, izvolite. Halo. Dobar dan, tu sam i slušam preko slušalice. A što? Utišala sam TV. Ajuj, vi ste genijalni. Hvala vam. A ja sam genijalna. Pa ma, hvala vam na tome. I sad šta vi kažete? Mi smo se malo šalili. Da ja kažem. Ajde. Srbi su sami sebi krivi za sve. Jesu. Kralj Aleksandar po završetku Prvog svjetskog rata primio je sve oficire Hrvatske koji su se borili na strani Austro-Ugarske protiv Srbije. I nikom ništa, niko nije odgovarao za genocid nad Srbima. Drugi svjetski rat, opet su Hrvati bili pošteđeni, bili ko malo vode na dlanu smo ih čuvali, niko nije odgovarao. A službeni Beograd sa maršalom i Milovanom Đilasom. Milovan Đilas je poklonio Baranju Hrvatima. Yeah. E sad, to su dva genocida planirana nad Srbima. Treći genocid je 1999. godine. Lepo nas je darivao milosrdni anđeo. Toliko su nabacali plutonijuma, uranijuma, da su sad novorođenčad telesno oštećena, kako da kažem, rađaju se ili bez ruku, ili bez nogu, ili nemaju jabučice
I ko je to nama kriv? Ko je povukao 2000. godine tužbu protiv NATO pakta? Ko? To treba rasčerečiti. Mm-hmm, to je istina. Zašto? Slažem se. Slažem Zašto? Se. Jer Slažem smo se. Mi toliko ispod ljudskog nivoa da nas treba uništavati na svakom koraku. 99. godine niko ne može da me ubedi da to nije bio planirani genocid na Srbima. Upropastili su nam vodu, upropastili su nam vazduh sa kojekakvim hemijskim sredstvima što su bombardovali Azotar, rafinerije, i ove benzinske pumpe, trafostanice. Pa sama ona paučina što se je, hvatala na žice od bandere do bandere i to je bilo otrovno. Ljudi su ostajali bez prstiju koji su skidali tu paučinu sa dalekovoda. Tačno se stupno. I sad, zašto svi ćute? Službeni Beograd radi svoje lične koristi, nas, narod kao narod, upropašćuju i guraju nas u bezdanu jamu. E dobro, ajde ovako, mi smo ovde jedna televizija, mala naša televizija. Mala, ali vredna. E, ali imate tu prostora, ja mislim, kao nigde u regionu, da možete da se javite i da kažete sopstveno mišljenje. Hvala vam na tome. Ja mislim da sam dosta rekla. Yeah. Kako Više. Sam se pripremila kad sam videla gospodina, kako sam se naježila, šta sve da kažem. Svako kako deluje na žene? Kako deluje? Šalim se malo, ali mi ovde se malo šalimo uz kaficu, ali su priče žestoko ozbiljne. Jesu, jesu. Ja isto, i važne. Ja to isto nisam razumeo. Kako, ko je to povukao tužbu? Se znate? Pa zna se, kako ne. Zna se, zna se. I samo zašto je povukao? I tada nije trebalo da povuče. Sada da naplatimo štetu, da, a neka, nešto se nikada ne može ni naplatiti. Može se, da. Neke stvari Zdravlje. Se ne mogu. Ne mogu se nikada naplatiti, ali moglo bi barem nešto, neka odšteta da se dobije. I da se ovu gospodu, koja je jedan bio predsjednik, a sad se njegova žena takmiči da bude predsjednica, da joj se malo stegne. Zanimljivo je da je Južnoafrička unija... zanimljivo je da je Južnoafrička unija pre par dana osjetila da ovaj Evropski sud za neke genocidne varijante, da nije to nego što bi trebalo, izašli su. Izašli su, hvala. Jebite se, direktno ovako. Nećemo sa vama da surađujemo jer ste pristrani i tako to i tako to. E sad moraš da pogledaš u Južnoafričke republike gdje crnci vladaju, rekli su Evropski uniji, nastavili su ovaj ogledalo. I to bi trebalo i mi da napravimo, i vi da napravite. I ja, sa moje strane, ja nikada, da sam ja na nekom mestu, ja nikada ne bi povukao tužbu. Nikada. Protiv ovih koji su bombardovali. Zato nisi na mestu. Pa to je to. Zbog toga ja se izvinjam što sam to rekao. Pa to je istina. Što si takav, zato nisi tu gdje bi trebalo da... Da, i zbog toga... Inače, ajde sada, kako se ne sastoji slovenska nacionalna stranka? Da ne bude zaborav. Ljudi me stalno pitaju gdje sam, zašto me nema, kako da me nema. Ja jednostavno kažem... Gdje si, zašto te nema? Cenzura je strašna, ne dozvoljavaju mi... U Sloveniji ne dozvoljavaju mi da dođem na neku televiziju. Vuku me za nos da ću imati neku emisiju od pola sata, možda 45 minuta. Vuče me jedan komentator dobro. Već više od skoro 8 mjeseci. Toliko? Doći ćeš, sad će. Mislim, jer je zabrana. Dobro, ali ovaj nema me. Na onim lestvicama uopšte me ne pitaju koliko bi glasova dobio. Uglavnom, to stoji samo... Ovo se gleda u Sloveniji, to znaš. A ja bih želeo da Srbi u Sloveniji da se probude. Pa da kad budu izbori, da znaju kome da daju glas. Daju glas onoj ljudskoj stranki. Pa šta ima ljudska stranka sa Srbima? Ne? Onda daju ovom Ceraru su dali glasove, jer ih je Cerar navukao da će imati, ne znam šta da će imati. A šta su dobili?
Ništa. Dobili su ono, da kažem, dobro, nemoj. U donji dio. Dobro, jasno. Prednji dio, u donji zadnji dio. Da izbiju oči, ajde. Da. To si teo. Pa ja sam oči pomenuo, a on nešto tamo. A, ja dobro, nisam ništa rekao. Kako gledaš sada, da skočimo malo sad do Crne Gore? Dogodili su se ovi izbori. Da. Đukanović je tesno, ali opet izvojio neku pobedu i sada treba da se pravi ta neka koalicija u vladi, da se nešto... Šta sad? I ta farsa oko hapšenja srpskih državljana. Pa, to je... Slušali smo pre gospodina Vučića šta je rekao u vezi tih ljudi, u vezi toga da je to nije baš tako kako izgleda. To svakako. To je teško reći. Nemam dosta podataka da bi mogu da direktno da kažem, ali mogu da mislim što šta. Ali generalno što misliš o Crnoj Gori, to je perspektivi ulazak u NATO pakt, Evropska unija? Oni ne znaju šta to znači. Ulazak u NATO pakt, šta će dobiti? Mi nismo ništa dobili. Treba da kupujem neke američke staro oružje i ne znam što. Pa, mislim. I da nas guraju od Afganistana do Ukrajine pa do ne znam gde. Gde god Amerikanci ratuju, treba da idemo. Zbog njihovih interesa. Da li to na neki način Amerikancima, odnosno NATO paktu, i nije toliko važno koliko da lupeš na neki način šamar Putinu i Rusiji? Pa to je u prvom redu. Jer ako Crna Gora misli da će nešto da dobije od NATO pakta, šipak, ništa. I ako misli da će od Evropske unije da dobije nešto, ništa. Jer svi ovi raspisi su napravljeni na taj način da u stvari ako nisi onaj pravi ne dobiješ ništa. Obećavaju što šta. I šta će se dešavati? Dolazit će neki takozvani eksperti u Crnoj Goru pa i kod vas, koji će sa sobom donositi, na primjer, da kažem, 200.000 eura. Kao mi smo donijeli 200.000 eura i naše eksperte. Ali ovih 200.000 eura će potrošiti ovi eksperti, a još vaših 200.000 eura koje ćete dodati na ono. Znači, ko zarađuje? Zarađuje Evropska unija. A onda imaš onog pijanog Junkera tamo koji najveći skorumpirani čovjek tamo. Pa on je svojoj Luksemburgu zarađivao strašne pare sa onim mimoilaženjem zakona. I šta? Ništa. Svi to znaju, cela Evropska unija zna, Evropski parlament zna. I šta? Jesu ga zamenili? Nisu ga zamenili. Još uvijek je tamo. Znači, čovjek se pita kakva je to institucija. Kakva je to institucija? Mogu da te pitam jedno ključno pitanje na kraju? Da. Ajvar? Sarmice, prasetina, jagnjetina. Ajvar kod kuće, samo za sobstvenu upotrebu. Kad dođeš u Beograd, mislim. Ako dođeš. To te pitam ja sam. Ja sam mislio da to pitaš. Ne. Kad dođeš ovdje sad u Beograd, šta će od toga da bude? Karađorđeva, Bečka? Pa, Bečka ne dolazi u obzir. To imate vi tamo. Karađorđeva, to... Devački san. Pa, slušaj, to je ono... Kad pogledam, pa kažem... Malo je mala. Znači, sada želim ti da se lepo provedeš. Hvala. U Beogradu. Hvala. Divno smo ćaskali. Puno pozdrava tamo kad se vratiš. A ja mislim da nas gledaju i naravno da nas gledaju u Sloveniji. Često se ljudi javljaju iz Ljubljane, iz Kopra, Ajdovčine. Ja ne znam više odakle, ali gleda se ovo tamo i mnogo mi je drago zbog toga. Čak sam doživio da jednog kamiona čovjek oko me gleda namo na graničnom prelazu i maša dozgoviče. Kafa! Jutarnja kafa i maša. Mnogo bi bilo milo. Hvala još jednom, Zmago. Hvala. Vrlo brzo se družimo ponovo. A ovo, drago mi je što ste danas bili sa nama i nadam se da ćete biti i sutra. Prijatno.